Pa evo, ja mu sad poručam da ja jedva čekam ako tako misli, jer ja sam se stvarno uzdržavao od takvih stvari, ali ako on misli da će sudom to da rešimo, ja prosto jedva čekam. Nije imenovao nikoga, samo pitanje. Ali ako se na mene odnosi, evo ja to čekam. Znači, najdirektnije. Mi smo se u ovoj kampanji mnogo uzdržavali da se koristimo papirima, insinuacijama i slično, a naročito da napadamo tuđe porodice. Ako onaj ko je rekao da je moj sin došao i izvinio se, što je tačno, zato što je jedan pripiti momak bacio kamen, u prisustvu policajca bacio kamen, a on bošli došli izvinio se, da je to najveće zlo, ja prihvatam to zlo na sebe, a njegov gest kao gest lepog vaspitanja. Ali isti taj Čedomir Živković nije objavio da je dan pre toga slao meni poruku i svima nama da su uhvatili aktiviste LDP-a koji bacaju boju. Ne razumem. Znači, problem je momak koji je stvarno drugar mog sina, i pijano je bacio kamen u prisustvu policije, a nije problem ako neko koga uhvate da baca boju. Druga stvar, ako prođete danas kroz podvožnjak, vidjet ćete da su naši ljudi skinuli sve naše plakate. Sve što smo ovaj grad pod navodnicima uništili, mi smo sklonili. Jedini smo kome je bilo upućena rešenje, odnosno zabrana lepljenja plakata u ovom gradu na podvožnjaku, i to je komunalni inspektor dao nama rok, što naravno ja sam ignorisao, rekao sam hoću kada svima to podelite, nikad nikome nije podeljeno. Izbornu tuštinu nisu poštovali oni, mi smo održali ono ponoćno zviždanje u centru, u 10 do 12, svi smo se povukli i čutali. Ujutru nijedan naš plakat nije bio na mestu, svi su bili prelepljeni. To je izborna tišina. Toliko o korektnoj kampanji. Onda sam ja rekao mojim ljudima u redu, u 5 sati popodne, kada je pun grad, uzmite plakate i u prisustvu svih, u svim kafićima na pešačkoj zoni, izlepite naš. Znači, mi se nećemo kriti. Ja stojim iza toga da sam ja prekršio izbornu tišinu, sam dao tim ljudima nalog. Mislim da me neko pitao. Prelepili smo spone. Evo, to je toliko o tome koliko je korektno. Ako stvarno mislite da je stav Čedomira Živkovića da je najveće zlo u ovom gradu i da će onda se obračuna s huliganima, stav taj koji je napravio moj sin tako što je došao i izvinio se u ime jednog pijanog dečka, ja ću da vam kažem i njemu i vama. Pa nije porodica samo sin. Porodicu čine i supruge i drugi, pa mi nismo objavljivali papire o drugima, što ne znači da nećemo.